naše kapacitete, a da u nekom daljem periodu poslimo i da sarađujemo. Nije protokolarno ništa zamišljeno da budu govorancije, održavanje nekih manifestacija, ne znam šta. Čisto, kao što sam i rekao, da se zahvalim svima, da ne imenujemo posebno nikoga, da se družimo još malo ovde i da krenemo ka Domu kulture, gde će u foajeu biti jedna panel diskusija o mladima, a nakon toga i ručak u foajeu. Evo toliko, još jednom hvala vam svima što ste uveličali ovo naše druženje. Ajde, imat po kanalu dole se skidu. Ja sam njegu ponovio. Jedna ideja. Vi ste zapravo danas došli da se upoznamo sa idejom. Mi se manje više svi međusobno znamo, ali eto da prosto prezentujemo jednu ideju koju se nadam da ćemo zajedno u budućnosti podržavati. Sama ideja stvaranja resurs centra je stvaranje uslovi kapaciteta za prosto pristup fondovima i realizaciju projektnih ideja pojedinačnih organizacija kroz udruživanje u mrežu. Prosto, pošto se pojedinačni pristupi, pogotovo velikim fondovima, su jako teški, naročito za mlade i organizacije koji za sebe nemaju puno ostvarenih projekata. Ovo je bila ideja da se napravi skup tih organizacija. Najpre smo razmišljajući o tome kako da dođemo do realizacije ili materializacije ove ideje, krenuli da stvaramo resurse kojima ćemo graditi kapacitet. Imali ste prilike da se upoznate sa našim prostorijama, sa uslovima koji su stvoreni